Epa ljudi dragi, hoš gelines u Antaliju. Da snimim. Možeš da teleport. Da. I ovog jer smo mi bukvalno sišli, to jest sišli s neba. Sišli s neba. Znači mi smo bukvalno sleteli u 8 sati uveče u BG, to jest vratili smo se iz Irana. Otišli smo brzo kući, presvukli se, istuširali se, prepakovali se i vratili se. U 1 sat smo bili ponovo na aerodromu. Tako bismo poleteli i došli ovde u Antaliju kako bismo slavili Majin 30. rođendan. Vi znate da Maja mnogo voli Tursku, Antaliju pogotovo. I ovaj, vi znate da je već tradicija da mi u Antaliji slavimo njen rođendan. Sve vas koji niste pogodili na Instagramu ću blokirati. Dakle, period u godini kada mora da se jednostavno živi all inclusive i to je to. Ona to voli, ja to poštujem, uživam i ja, nije da nije. Ajde sad, sad ispod kao ja se mučim zbog tebe, nije. Ali sad ćemo možda malo raditi. Pogledajte gužu. Ali da, to je Antalija. Pa sad se zanima. Zašto sam toliko raspoložiš? Nismo spavali 48 sati. Napolje je sunčano. 48 sati nismo spavali, čemu ovo raspoloženje? Sad moram prekinjem jer pasušku kontrolu. Ljudi, mi smo stigli u hotel. Kako to pravila nalažu, treba li YouTube-ovanja. Pre nego što potpuno uništiš sobu, moraš prvo da pokažeš, odnosno da je snimiš, a tako Maja? Pre nego što se Maja baci na uništavanje sobe, ja ću sada da vam je pokažem. Mi se nalazimo u hotelu Svandor Hotel i Resort, Topkapi Palace. Ovaj hotel se nalazi u Antaliji, tačnije u Lari. Prvo ću, krenut ćemo od pogleda, inače to nikad ne radim, ali ovaj put ću krenuti od pogleda, zato što je lep. Shall we? Ajde sad vidite sobu, inače ovo je dupleks, imamo gore mjesta za još dvoje, pa eto, izvolite. Imamo gost. Ajde sad se popnemo gore da vidimo ovu sobu gore. Ova soba može da bude za klince ili ko? Možda ovaj dupleks za dva para, što da ne, ovdje mogu se spojiti kreveti. Evo. Tako, to je iznad, ovdje ima još jedno kupatilo. Tako da potpuno može biti odvojeno i mislim da je cool. Tako za dva para ili recimo za četvoročnu porodicu može da bude super i mnogo, mnogo lepo hotel, stvarno. Poslije mi ćemo malo da ga obiđemo. Sada bi u planu da legnemo i da spavamo. Znači, kao što sam već rekao, ne znam da se uopšte to snimilo. Mi smo juče u 8 sleteli, sinoć u 8 smo sleteli iz Irana. Brzo smo otišli kući, prisvukli se, istuširali se, spakovali kofere ponovo, tj. Prepakovali kofere, uzeli šta nam treba i krenuli nazad na aerodrom, da bismo u 3 bili ponovo na aerodromu, u 3 noću, znači istog dana. I da bismo evo sada stigli ovde, tako da sad već brojimo 20, ma ne znam više da računam koji sat ne spavanje, tako da ćemo prvo da legamo da spavamo, a posle idemo da slavimo Maja rođendan, tako, tako. Jel' tako, Maja? Evo. Hoćeš da častiš? Ne. Zašto? Zato što imate svi ultra linku. Reci, kako ti voliš da častiš? Ultra. Ultra? Ultra kad je ultra all inclusive usluga. Maja, da, Maja je lepo pozvala sve na rođendan, časti, a hotel ultra all inclusive, tako se to radi. Tako, mislim, svaka čast. Budi kao Maja. Budi kao Maja. Danas idemo u obilazak hotela i pokazat ću vam sve što ovaj hotel nudi, što ovde možete da radite i kako možete da se odmorite, a da vam ne bude dosadno, s obzirom da je, znate, Lara malo udaljenija od Antalije, što nas ne sprečava da odemo do Antalije busom, za 15 minuta ste tamo, ali
Ako želite da idete, mi ću vam pokazati kako izgleda i ovaj hotel, ove godine Svandorf i posle još jedan, ali o tom potom. A da, sad... taj pogotovo još jedan je... da, pošto menjamo dva hotela, ovdje smo 7 dana, promijenit ćemo dva hotela, tako da vidjet ćete. I možete da nam pišete koji vam se više sviđa, a sad idemo na doručak. Ko da se ne zna ko će... Kafu imamo 10 minuta da je popijemo, tako da vidimo se u Miru. Jesi se povezao? Povezam se šuj. Vidio sam da je leva noga spomenik ovdje Svetog Nikole Uglačana, pretpostavljam da je to ono. Staviš u kojem si želi, mu se zahvališ ili što god. Ajde vidiš, dođi. Ajde. Evo vidimo će Maja da prođe sad. Ajde Maja, probaj. To je to? A, bravo! Bravo, ovo je prvi put, bravo Marija! Stigli smo u Miru. Ovdje imamo ostatke amfiteatra. Inače, i crkva Svetog Nikole se nalazi u Miri, ali jednostavno grad nije opstao, da bi bukvalno sve srušeno, samo je ostala crkva i ostale su ove grobnice koje možete vidjeti ovdje iza mene i ovaj je amfiteatar koji može da primi oko 10.000 ljudi. Tamo gore ima još grobnica, ali one nisu baš nešto očuvane, ne zna se koliko ljudi naravno ovdje sahranjeno. Grad je očigledno bio jako veliki.
Pa ima je oko, koliko bi bilo vam kratko? 10.000 Znači oko 20.000 ljudi je bilo. Da, pošto kao pola je moglo da stane. Da. Ovaj amfiteatar poprilično je veliko, masivno. I generalno je vrlo interesantno doći, inače kad smo otišli u tu crkvu Svete Nikole, stvarno ne postoji nikakva energija da je to neko sveto mesto ili nešto slično, jednostavno to je samo muzejski kompleks i ništa posebno, već ovde kada, ono, kad se kreće da između ovih zidina već se osjeća malo kao da je to bio neki grad. Inače, crkva Svetog Nikola je onako opasana je raznim suvenirnicama, bukvalno čim izađete, ono, nabasite na suvenirnicu i nekako nema taj neki doživljaj. A ovaj amfiteatar, evo, ovaj, sa ove strane, dakle, Psycho Gladiator, hleba i igara. Kreći. Brutalno je. A, izgleda jako moćno, dakle... Drakaris. A možda bismo i ovdje slikamo, s obzirom da amfiteatar, nigde ne bismo ovdje slikamo osim ovdje. Da, možda. Eto, sad ćemo da slikamo amfiteatar. Ja sam ostao ovdje dole u podnožju, Maja će tamo gore. Evo tamo. Da vidi da li ima što se slika i snima, ja sam bome. Gotov. Skuvan. Dakle, ovdje smo spa centar, da vidimo kako to sve izgleda. Juče smo se, boga mi, namorili jer smo se vozili 4 sata u busu, tamo nazad. I na kraju smo, bukvalno nam je energija naglo opala. Tako da smo naglo prekinuli snimanje i sve. Sad idemo u spa centar. Ovo je mini hamam za dve osobe, jer smo mi trenutno u ovom delu, ovo je toalet, a ovo sam ja, u ovom delu gde dve osobe mogu da dobiju masažu u isto vrijeme, dakle ovo je za parove. I kao i svuda, i ovde možete da smršate dok ste na letovanju. Oni imaju Roboleksa i naravno tretmane lica i sve ostalo što jedan spa centar treba da ima. Izuzetno je čisto i izuzetno je lepo sređeno, znači baš svaka soba je do detalja urađena, bukvalno do najsitnijih detalja, ovo super. Maja je upravo završila sa poziranjem, za fotku već ćete fotkati. Sad da vam kažem, ludilo. Thank you.
the score is 3-2-0. Uči Kišo, 3-2. Still she next gentleman way down the machine. E, drugari, da vam pokažemo kako izgleda kada ste na letovanju u Turskoj. Čisto da vidite šta propuštate ako mislite da Turska nije za vas i da je all inclusive dosadan. Ne, molim te, ultra all inclusive. Da, ultra all inclusive. Vidjet ćete se smoriti i tako dalje. Ono što ja moram da vam kažem, to je da smo mi danas prešli oko 10.000 koraka. Samo po resortu. Dakle, idi na ručak, idi dama, idi vamo i okreni, obrni. Nismo mrdnuli iz hotela. Nismo mrdnuli iz hotela, a boga mi stigli smo na 10.000. Pa nema šta nismo radili, išli smo i u spa. Sve po redu. I na plažu, i evo nas ponovo sad na plaži. Ovo je deo, ajde kažemo VIP deo. Sad ću vam pokazati imate, za mene. Da. Imate ove ležaljke, uglavnom su sve po dve. Ne uglavnom, nego ja su sve po kućice, dve. Kućice ove kao, da. Kućice i imate ovde prilaz ovako. Baš moru, tu ima stepenice, sad ću vam pokazati to sve kako izgleda. Naravno, sve što želite oni će vam dostaviti, donesu vam ovde. Svaj ko jede ove, šta to jede, šta ti je? Ja ne znam šta je ovo, on ima tri košice, ono ću vidjeti. Ovako je tri. Je lijepo. Ljudi, šta je ovo? Da zna neko šta je ovo? Ne znam. Još je slatko. Mnogo je slatko. E, negdje ima i pet. Vidi, ovdje ima pet. Bože mi. Ne znam. E, da vam pokažem kako u stvari ovo sve izgleda. Kada izađete iz ovog vašeg dijela, ovdje ima nekoliko, desetak ovih ležaljki puta dva. Ovo je naša. Evo da gvirnete u sajko kutak. Moj kutak. E sad, ovako imate ovaj dok, tu su tuševi i ovdje je 3 metra dubina, naravno možete da se spustite dole do vode. Živjela Maja još 100 godina i svake godine tvoj rođen da slavimo u Antaliji. A, kako želja, reci? Sjajna. Najbolja. Ne idemo na ručak. Ostat ćemo ovdje. Pa mislim šta imamo, voći imamo koktel, donet ćemo ovdje još nešto. Nešto mi se glada. Kako je dobro ovo. Na suncu si, ja nisi na suncu. Da. Baš prijatno. Samo se čuje, uopšte nema one graje deči. Znači, samo dala si. Inače, ovi ljudi koji vidite da se kupaju, zato su sve Rusi. Da znate, mislim, njima 22-23 stepene, oni, ja, topla voda, ludilo. Da, inače može da se kupa, ali oni bukvalno ostaju cijel dan u vodi. Da! I uopšte im to nije. Da, i uopšte ću... Voda se već ugrejala za jedan stepen kad smo mi ovdje. Da, sad je 23, a bila je 22 kad smo mi. Da. Znači, ja kontram da će za jedno, pa za jedno turu dve, već biti 25-6. Pa sigurno, da. Da. Super. Da. To vam je to, ljudi, mi sada da smo malo da se opuštimo, pa se vidimo posle. Šta kažeš, nije toliko hladno? Nije toliko hladno, moram se kad si išao dole. Da se kupam. Ne znam. Rekao si joj nećemo.